iskoristio mišić kasnije. Koliko je to tačno, nisam siguran, ali mislim da ako nije, bar je delimično tačno, ako nije 100%. Znači, proteina ima u svakoj namirnici, bukvalno, skoro u svakoj, negde skoro ne uopšte, a negde ima dosta. Kao i ugljenih hidrata, ugljenih hidrata naročito ima puno. Recimo u hlebu ima 90% ugljenih hidrata i samo 10% proteina u hlebu. Znači, druge neke namirnice su bogatije proteinima, kao što su riblje meso, tuna ili oslić ili ne znam ja, koje god riba u suštini. Bif, junetina, belo meso, pileće, najpreporučljivije, znači najpunije proteinima. Ja mislim da ima negde oko 25%. I baš se seća taj sipkav ukus, to je ukus proteina zapravo. Znači, najpoželjnije je da u tom obroku imate neko meso. Ako nemate meso ili ako postite, onda je poželjno da jedete bademe, lešnike, orahe, to orašasto povrće, znači, voće i povrće. Pasulj, pasulj je odličan, znači evo, supruga je bila spremila, pa smo jeli 3 dana pasulj, znači još osjećam da radi svoju radnju, pasulj je lud. Znači, pasulj je pun proteina i tih vlakana zdravih i on je odličan kao obrok nakon treninga. Nije dobar za obrok pre treninga jer se vari dugo. Kupus, pasulj, sve to, znači, je zdravo. Još ako je sa mesom, super. Ali, šta sam teo da kažem, da, bezmasni sir je dobar, jaja, kuvana su najbolja, doduše nisu najukusnija, ali su najzdravija za telo. I probajte da ne kupujete ova jaja što su u dragstorima i supermarketima, jer su to uglavnom jaja iz farmi, ovih kokošijih, a znamo svi kako odrastaju te kokoške u tim farmama, one su zatvorene u kavez, znači 24H dnevno i nisu zdrave, pune su hormona, ko zna s čime ih sve špricaju. Znači, najbolje ako poznate nekog seljaka koji nabavlja ili koji donosi sa sela na pijaci ili tako da je, znači, najbolje su domaća jaja, znači i kuvana. Tu je najbolji izvor proteina zapravo. Recimo, ako žurite se negde, nemate vremena da pojedete pravi ručak, kupus neki, pasulj ili nešto tamo levo, punjene paprike ili ne znam, i žurite se, ne možete da stignete da jedete, onda je najbolje da popijete litar je mnogo, pola litra jogurta ili kefira, on je najzdraviji za digestivni trakt i da, pola litra jogurta i eto, orašasto neko voće tipa badem, lešnik, suncokret, tako. To je puno proteina. I po neki keksić, znači unesete malo i ugljene hidrate. Ako se već žurite. Znači, bitno je da se unese protein nakon treninga. U roku od sat vremena nakon završenog treninga trebaš da jedeš, da imaš ručak, večeru ili šta god, znači obrok bogat proteinima. I za večeru, ako gledate da smršate, recimo već, znači trenirali ste između doručka i ručka i sad pauza između obroka treba da bude minimum nekih 3 sata. Znači, ne sad ručao si, pa prođe sat i po pa večeraš. Ne, treba da prođe, znači, minimum 3 sata između ručka i večere, između doručka i ručka. I za večeru bi trebalo isto bi trebalo da bude bogata proteinima. Recimo, najviše se preporučuje riba, školjke i tako dalje, ali sad nemamo svi novac da kupimo ribu i tako dalje. I salate, znači vitamini neki, zelena salata, šta ja znam, luk, krastavac. Krastavac nema toliko vitamina, ali ima minerala. I, znači, to je ipak je bitno da se unose vitaminčići i mineralčići.
I tako, to je to otprilike, ne znam šta još treba da vam kažem. Da, za večeru ako ne mora samo riba, znači piletina je odlična, znači može, najbolje belo meso, može i batak, ali najbolje belo meso. Da, bitna stvar isto vezano za ishranu, mi ne unosimo dovoljno hrskavice, jer svi se grozimo od te hrskavice i tako dalje. Nismo kao naši djedovi koji su tamanili sve živo, znači, oni su, brate, bili zdravi, pojedu masi leba, brate, i piče. A mi smo sve nešto pižljavi. Dobro, ako imate slučajno problem sa zglobovima, laktovima, kolenima i neki bol, naročito kad je trening preforsiran, isforsiran previše, to je uglavnom znak da trebate da napravite pauzu, da malo odmorite jedno 10 dana, da ste se mnogo zalumfali ovde, da trebate da odmorite, ja sam bio takav. I pored toga, eto, da uzmete goveđi želatin. To imate da kupite u zdravoj hrani, goveđi želatin nije ono nešto skup, ja mislim da je 100 grama oko 200 dinara, ništa naročito, a to je zapravo dehidrirana, znači bez vode, hrskavica goveđa. Znači, to je zapravo ono što će da postane sastavni deo kada pojedete od vaše hrskavice u zglobovima. Pošto je ne unosimo toliko ovako, eto, makar da je unosimo preko tog želatina, bezukusna je, znači nije ništa bljantava ili šta god, znači ja uzmem kusnem je, samo jednu celu kafenu kašičicu kusnem i progutam je vodom. Ima neko je stavlja u jogurt, pa je meša, pa se čeka da ona to posle nabubri, to je posle bljantavo. Ja odmah samo hop i progutam, popijem sa čašom vode i ćao. Šta je isto bitno, suplementacija, znači ja jesam koristio suplementaciju tada kada sam vodio teretanu, sada već bukvalno 2 godine ne koristim ništa. Koristio sam onu surutku u prahu, to jest whey protein, i koristio sam krealkalin. To je onaj, kako se kaže, znači nije monohidrat, nego je krealkalin, on je modifikovani zapravo kreatin i on se manje zadržava u telu i ne znam šta su mu nešto napravili, neka formula posebna. U svakom slučaju zdravija mnogo varijanta od kreatina. U suštini pokazalo se da eto ni kreatin nije toliko ništa opasan, niko nije imao sad neke specijalno falinke, ali bolje da to sve ne koristite. Zašto? Zato što ćete da postignete samo malo bolji rezultat, znači vrlo malo bolji rezultat, a opet zašto? Znači što to sve prolazi kroz vaše telo? Jer to je tamo sve, ja mislim, hormonsko i ko zna šta je, razumeš, to se sve proizvodi u Americi. I to je samo biznis, pare. Znači, ti naučnici i ti što proveravaju sve te specifikacije, šta sadrži i koliko je zdravo, koliko je nezdravo i tako dalje. Znači, sve oni to pišu na osnovu nekih svojih kvalifikacija tamo. Hoću da kažem, za sada nema, ne možeš da kažeš da je nezdravo, ne možeš da kažeš ni da je zdravo. Ali bolje je ipak da ti iskoristiš ono najprirodnije. Znači, ako možete, koristite, eto, surutku u prahu, surutku sa pijace, bolje nego surutku u prahu. Ili, eventualno, ako hoćete baš najzdraviju varijantu, bolje da se kupi surutka u prahu u zdravoj hrani, s tim što imate 2 vrste. Imate jedna koja nije izolat i gde je 90% ugljenih hidrata, znači i samo 10% surutke. Pa to kao da si uzeo i da jedeš hleb, mislim, ugojite. I imaš onu drugu koja je izolat i ona je baš skuplja. Znači ova ti je negde 300 dinara možda kilo. A ova druga koja je izolat proteina surutke, ta je, ja mislim, pa 4000 dinara ti je kilo, tako nešto. Da.
mislim da je 1800 dinara, ne mogu sad da se sjetim, ne, ali tu je negde, oko 4000 dinara je 1 kilo otprilike. Znači, izolat proteina su rutke u zdravoj hrani, eto, to je po meni nešto najzdravije, ako već hoćete da uzimate neku suplementaciju. Inače, sve ove preparate što prave Amerikanci, to je, ne znam šta tu da kažem, je li zdravo ili nije zdravo. Koristio jesam, eto, taj Kralkalin i Whey protein, tad sam bio koristio Mutant, je bio neki, on je bio kao najjeftiniji, i to je bila neka kao zamena za obrok, iscrniram, popim jednu mericu, jedna merica ima 30 grama, znači to je zapravo sorutkin prah. Ali ne znam da li oni tu mušljuju šta mušljuju i da li mušljuju još po nešto. Mislim da ne, ali u svakom slučaju bolje, suplementacija ne. Na kraju krajeva šta će vam, znači možete sasvim dobro da izgledate i bez tih suplemenata i tako dalje. A na kraju krajeva, da, mnogi se navuku ne samo na suplementaciju, nego to ih brzo pusti i onda krenu sa steroidima. Znači, i šta ćeš da dobiješ? Mislim, šta hoćeš da budeš najjači u celoj državi i onda si najjači u državi. Pa šta onda ajde da budeš najjači u celom svetu, na kontinentu, pa si najjači na kontinentu, pa onda ajde najjači na planeti, razumiješ, i šta si postigao, toliko si veliki i najjači si i šta. Mislim, nema poente, sve je ovde, znači tu se mi zalumfamo, ja sam bio mnogo zalumfan i teo sam da rastem. I šta onda, brate, porasteš mnogo i onda ti kaže, neko ko je baš iskren, će da ti kaže, brate, neko od tvojih prijatelja, si se nabuđio, brate, znači stvarno, izgledaš kao neki, ne znam, od ovih, brate, Bebop i Rocksteady, ako ste gledali Teenage Mutant Ninja Turtles. Znači, nema potrebe toliko. Nema potrebe. Izgledaš neinteligentno, baš. Izgledaš kao da si glup neki, gorila sad tu, izbacivač, obezbeđenje. Mislim, okej, nije to nikakav loš posao. Ja i jesam radio kao obezbeđenje. Ali to nije posao na koji treba sad da se ugledamo. To je moj životni put, početak i kraj. Ćao! Nije, znači treba nešto drugo, drugačije. Tako, drugari, ne znam šta još bi mogao da vam kažem vezano za trening. Da, ovo što rekao sam vam, ne znam šta ću da radim, da li ću da slikam pa da vam ostavim linkove, program za 5 različita dana u nedelji. Ko ne može da stigne, ima obaveze drugih dana, znači on će morati da radi 3 dana različite u nedelji. Čak imam i za 2 različite dana u nedelji, ali to je, mislim, ima i jedan program kao kardio. Da, ima kardio, radiš uporedo. Pa eto, sve ću to da vam okačim, da li na Faceu ili na Instagramu, pa to možete da skidate ili da, nema pojma, da downloadete. Nešto ću da smislim, ali ostavit ću, evo, imam čak i za žene. Sve to tamo na mom pultu gde sam radio u ovoj teretani je stajalo i bilo na raspolaganju da ljudi pogledaju i da primene. Program treninga za teretanu za žene, da, imam 2 programa i to može da skine neka devojka, ali uglavnom, koliko sam mogao da primetim, moje klipove gledaju muški. I tako, to je to, ne znam šta još da vam kažem vezano za trening. Ne znam. Da, jedite isto. Užinu jedite voće i povrće, ne možete povrće za užinu, ali jedite voće, jabuke, banane, da, unosite vitamine. Ako sezonsko voće, znači koje je voće sada u sezoni, to jedite. Da bi uneli više vitamina i minerala. I
to je to, nemam pojma šta još da vam kažem, brate. Ništa, ajde, vidimo se možda u nekom narednom klipu, ovo je za sada to o treningu, pa ako imate neko pitanje još ili neki predlog šta da snimam dalje, možete slobodno da napišite u komentaru ispod. I to je to. Vidimo se uskoro, snimat ću opet ove taksi prankove. Da, by the way, znate da tu svaki put pre nego što krenem da snimam imam blagu tremu. Znači, to je katastrofa. Jao! Ali malo je bilo zasićenja, pretpostavljam da su se ljudi zasitili, gledalci, jer kad izlazi svaki dan novi prank, mislim ono, već te zasitite posle nekog vremena. Tako da ću da napravim tu malo pauzu, pa ću opet da krenem da snimam. Umeđu vremenu, eto, počeo sam da snimam neke prankove tu po ulici. Inače, da, ja stvarno jesam zafrkant i takav sam, znači, non stop prankujem ljude bez da ih snimam, znači ja to radim ceo život. To je meni zanimljivo, mislim, da se šalimo malo u ovom svetu tuge i tako dalje. Ali moram da priznam da mnogo puta osjećam veliku nelagodu što nekog presamitim, prestrašim i tako dalje. Nadam se da će svi oni da mi oproste. I tako, ljudi, ajde, pa se onda vidimo u nekom od narednih klipova. Tako je, pričat ću isto i o tome kako sam poverovao u Boga. Šta je to probudilo, koja su to se meni neka čudesa desila, pa da sam eto osetio potrebu za traganjem za istinom. Znači, šta je to probudilo u meni, te emocije i tu, eto, potrebu da doživim Boga i da saznam šta je to Bog, šta je istina i što me je odvelo na kraju na put da postanem, eto, pravoslavni vernik. Da, bila su neka čudesa su se desila i pričat ću i o tome. Znači, to je to za sada. Ko hoće da subscribe-uje, neka subscribe-uje, ko neće, znači nek se ide dalje. Ima drugi klipovi. Sad pričam kao seljak. I da, mi Nišlije možemo zapravo da pričamo kao seljaci, zato što imamo to tu, što je sa južnog tog perioda, sa južnog tu dela Srbije, Pirot, Leskovac. Znači, mi možda si pričamo kako si hoćemo, razumeš? Ali ako baš hoćemo, mi možemo i da pričamo sa naročito dobrim naglaskom i da zvučimo kao, na primjer, ne klasični Beograđani, ali možemo da zazvučimo kao, recimo, neki Zaječarci možda, ili neki ljudi iz Negotina i tako, znači, možemo to da promenimo, ali kada si u društvu i kada si iskren i puštaš emocije iz sebe, tad ti proradi ono, znaš, južnjačko, i onda šibneš, tako, po nešto. Hvala ljudi, ajde, vidimo se, ćao, mislim da je to za sada.